Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatke za pripremu male mature. Ovo su zadaci sa 95. strane, dakle prvi zadatak je 373. Deda Milan na uličnoj tezgi prodaje pečeno kestenje u malim i velikim fišecima. Mali fiše košta 180 dinara, a veliki 250 dinara. Za jedno veče prodao je ukupno 50 fišeka i naplatio ih je 10.050 dinara. Koliko je deda Milan prodao malih fišeka pečenog kestenja? Dakle, imamo da je, mali ćemo obeležiti sa x, velike sa y, imamo da je x plus y jednako 50. S druge strane, dakle, mali košta 180, pa ćemo imati 180x plus veliki košta 250y da je jednako 10.050 dinara. I sad ovo možete raditi i kao sistem. Dakle, iz ove prve dobit ćemo da x je jednako 50 minus y, pa ću to sad odmah dole zameniti. 180 puta 50 minus y plus 250y da je jednako 10.050. Prepisujemo ovo, x je jednako 50 minus y i dole ćemo množiti. Imamo 180 puta 50, to je 9.000. Minus 180y plus 250y da je jednako 10.050. Podvučemo, dakle x je jednako 50 minus y. I sad ovdje imamo, hajmo minus 180 plus 250, dakle to je kao 250 minus 180, odnosno to će biti 70y. Je jednako 10.050 minus 9.000. Dakle, 9.000 kad prebacimo na drugu stranu, menja znak. I x će biti jednako 50 minus y, 70y će biti, ovo bi trebalo da je 1050. I sad imamo 1050 podeljeno sa 70. Dakle, prvo ćemo prepisati ovo, x je jednako 50 minus y, a ovdje dobijemo da je y 1050 kroz 70, što je ukupno 15 celih. To su veliki, nama treba x, dakle traži se broj manjih. I to će biti dakle 50 minus 15 i dalje y jednako 15 prepisujemo, što znači da je x jednako 50 minus 15, a to je 35. I ovo je naš konačni rezultat. Dakle, prodao je 35 ovih manjih fišeka pečenog kestenja. Idemo na 374. zadatak. Broj A se dobije kada se trocifrenom broju C dopiše cifra 7 sa leve strane. Dakle, kada dopisujemo sa leve strane, dakle imamo C i treba da mu sa leve strane dopišemo cifru 7. Dakle, on više neće biti trocifren, nego će biti četvorocifren. I da bi ja dobila ušte taj broj, ja moram da dodam one tri nule, pa ću to obeležiti kao 7.000 plus C. Dakle, ovako mi je sedmica na početku, a pošto je trocifren broj, dakle, taj trocifren broj će pokriti ova tri nule kada saberemo. A što se tiče B, broj B, kada se broju C dopiše cifra 7 sa desne strane. Sad dopisujemo sa desne strane, što znači da na C treba da dodam, dakle, tu 7, a da bi dodala ja moram da imam 0 na kraju, dakle, opet se pravi četvorocifren broj, tako što napišemo 10 puta C i dodamo 7. I sad u zadatku kaže, ako razlika brojeva A i B iznosi 5868, koliko je C? Dakle, imamo da je A minus B jednako 5868. Pa ću imati da je 7000 plus C minus, ovdje ćemo otvoriti zagradu, 10C plus 7 jednako 5868. Oslobodimo se zagrade.
Dakle, imamo 7000 minus 7, to je 6993 i c minus 10c, to je minus 9c, da je jednako 5868. Ajmo 9c da prebacimo sa druge strane, da postane pozitivno. Takođe, ovde ćemo sad dobiti 6993 minus 5868. Pa dobijam da je 9c jednako 1125. Samo c će biti 1125 podeljeno sa 9, odnosno c će nam biti, dakle kad ovo podelimo negde sa strane, to je 125. Dakle, u pitanju je trocifren broj 125. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, ovde je samo bitno da postavite dobro kako bi izgledali A i B. Dakle, vodite računa, pošto je trocifren broj, dakle ja sam ovde morala da dodam 3 nule, jer kad dodam jednu cifru, to postaje četvorocifren, dakle 7 je prva cifra i ove 3 nule da bi pokrile ovo C. S druge strane, kad dodajemo pozadi, isto bi trebalo da postane četvorocifren, zato ovaj trocifren broj moram da pomnožim sa 10, da bi dobila onu nulu na kraju i onda plus 7, dakle ostaje mi sedmica na kraju. Dakle, to vam je najbitnije da postavite da biste mogli da rešite ovaj zadatak. Ovo je već ono što znate. Idemo na 375. zadatak. Kaja i Paja mere dužine susednih stranica pravouglonog igrališta štapovima različite dužine. Kaja koristi štap dužine x metara, a Paja štap dužine y metara, a oboje imaju na raspolaganju i školski lenjer. Rezultati njihovog merenja prikazani su na slici, pri čemu su sve mere izražene u metrima. Izračunaju površinu ovog igrališta. Kad pročitamo ovaj tekst, deluje jako komplikovano, a u suštini i nije toliko težak zadatak. Dakle, gledat ćemo samo sliku. Dakle, pošto je u pitanju pravougaoni oblik, naspremne stranice bi trebalo da su jednake, pa dobijemo da je 8x minus 0,4 jednako 6y, a sa druge strane imamo da je 5x plus 1 polovina jednako 5y minus 1 polovina. I sad možemo ovo rešavati kao sistem da nađemo koliko iznose x i y. Dakle, imamo da je, ovde mogu da pomnožim sve sa 10 da bi izgubila ovaj decimalni broj, pa ću dobiti 80x minus 4 je jednako 60y. A dole mogu da pomnožim sve sa 2 da bi izgubila takođe ove razlomke. Podvučemo. I ajmo da vidimo, možemo poznate na jednu, nepoznate na drugu gore. Dakle, imaću 80x minus 60y je jednako 4. A ovde ćemo imati 10x minus 10y je jednako minus 1 plus 1, kad prebacimo bit će minus 1, odnosno minus 1 minus 1 je minus 2. Da bi dobila suprotne koeficijente, mogu ovo da pomnožim sa minus 6. Prvu ćemo prepisati. A ovde ćemo sad imati minus 60x plus 60y da je jednako, minus i minus daju plus, pa će ovde biti 12. Podvučemo, ajmo prvo da prepišemo, a u sledećem koraku ćemo ih sabirati. 80 minus 60 je 20x, minus 60 plus 60 je 0, tako da tu nećemo ništa zapisati. I ovde imamo 4 plus 12, što je 16. Podvučemo, prvu prepišemo. I ovde imamo da je x jednako 16 kroz 20. Skratit ćemo ovo sa 4, pa je to u stvari 4
petina i sad ćemo to zameniti u prvoj. Dakle, 80 puta 4 petina, pa imamo minus 60 y, da je jednako 4. Dakle, x je jednako 4 petine. Dalje prepisujemo. Mogu da skratim 85. Dakle, ovde će ostati 1. Gore bi trebalo da ostane 16. I šta da imamo 16 puta 4, a to je 64 minus 60 y je jednako 4. X je jednako 4 petine. Poznate na jednoj, nepoznate na drugoj. 60 y ću da prebacim ovamo, a 4 je ovamo. 64 minus 4 je 60. X je 4 petine. Mogli smo odmah, pošto smo dobili x, da menjamo gore, ali ajde, radit ćemo ovako postupno. Da nađemo y, možda nam je lakše sa y, pošto vidimo da je y u stvari jednako 60 kroz 60, što je 1. I ajmo sad da pronađemo koliko iznose stranice ovog pravougaonika. Dakle, šta smo imali? X je 4 petine, dakle možete bilo šta da uzmete i da menjate. Možda nam je lakše sa jedinicom ili kako god. Ako uzmemo ovu stranu ovde, dakle 5 puta 4 petine plus 1 polovina, 5 i 5 se skrati, onda je to 4 cela i 1 polovina. Da smo uzeli y, imali bi, pošto y smo dobili da je 1, to bi bilo 5 puta 1 minus 1 polovina, što je također 4 cela i 1 polovina. Dakle, možete šta god da uzmete. Ova stranica će biti 6 puta 1, odnosno samo 6. Da smo gore menjali, trebalo bi da dobijemo isti rezultat. Što znači da će površina biti dužina puta širina, ovde nam je 4, 6, ovde 4 cela i 1 polovina, odnosno to je 4 puta 2, 8, 1, 9 polovina, tako da množimo 6 puta 9 polovina, 6 i 2 će se skratiti, ovde 1, ovde ostaje 3, pa je površina 27, dakle pošto se radi u metrima, bit će metri kvadrat. Dakle, našli smo površinu. Dakle, kod ovog zadatka, opet ponavljam, tekst je malo onako, da kažemo, zbunjujući, ali, dakle, pošto imamo pravougaono igralište, znamo da su naspremne stranice jednake i onda samo postavite dve jednačine i rešite sistem. Sistem možete rešiti već na način na koji to vi najbolje znate da uradite. I onda posle samo zamenite y i x, nađete stranice, pomnožite, a puta b daje površinu i to je kraj zadatka. Idemo na sledeći zadatak. Dakle, ovo je 376. Udaljenost između Beograda i Niša je 235 km. Dva automobila su istovremeno krenula iz ovih gradova, jedan drugom u susret i sreli su se posle sat 1,25 sati, to je u stvari 1,25, kad skratimo ovo sa 25, to je 1,25, odnosno to je 5/4. Sata. Prosečna brzina automobila iz Beograda bila je za 20 km veća. Dakle, ovdje imamo x plus 20, da kažemo, ovdje imamo x. Naravno, oni su to za isto vreme prošli, dakle za 5/4 sata, a ukupno to, dakle, je 235. Pa ćemo imati 5/4 puta. Dakle, imamo x plus 20 plus x, da je jednako 235. I sad ovde imam 5/4 puta, ovo je 2x plus 20, da je jednako 235. Ovde mogu sve da pomnožim sa 4 da bi izgubila ovaj razlomak, pa ću dobiti 5 puta 2x plus 20, da je jednako 940, odnosno 2x plus 20 će biti 940 podeljeno sa 5.
2x plus 20 je 188. 2x će biti 188 minus 20. 2x je 168, a x će biti 168 podeljeno sa 2, što je 84 km po času. Dakle, to je jedan, drugi je za 20 više, pa ćemo imati u stvari 84 plus 20, a to je, na njega možemo obeležiti sa y, dakle, on je vozio 104 km po času. Dakle, prvi vozač i drugi, ovaj koji ide iz Niša, ovaj koji ide iz Beograda, i ovo je kraj ovog zadatka, ujedno poslednji zadatak za ovu oblast. To je to, pozdrav!